i želimo da im finansijski pomognemo da kupe novu opremu, samim tim da budu i produktivniji. To planiramo za sledeću godinu, da preko regionalne razvojne agencije krenemo sa takvim stimulativnim merama. Možda iznos neće biti u masi veliki, ali pojedinačno planiramo da do 500.000 dinara preduzetniku koji ispuni sve te uslove pomognemo u nabavci opreme. I mislim da je to nešto što pravi iskorak u tom našem lokalnom planu za zapošljavanje, jer ta produktivnost podrazumeva i zapošljavanje novih lica. Vidjet ćemo i definisit ćemo da li će biti u obavezi taj poslodavac koji uzima opremu na koje vreme da zaposli određeni broj radnika i kolika je obaveza njegova da zadrži te radnike, ali pokazalo se u prethodnom periodu da veliki broj, veliki procenat nastavi da radi i zasnuje stalni radni odnos, jer kroz tu obuku i poslodavci su zadovoljni angažovanjem tih radnika. Imamo zainteresovane investitore koji dolaze i šalju pisma o namerama. Takva je i kompanija iz Makedonije koja proizvodi bojlere, panele i drugo i traži halu od 12.000 metara kvadratnih. U industrijskoj zoni pojedine firme proširuju svoju proizvodnju i zapošljavaju više ljudi i to je dobro, kaže gradonačelnik. Više puta sam rekao da možda i bolje da budu takve manje fabrike od 250 do 350, 400 radnika, jer su one mnogo žilavije i fleksibilnije na sve ove turbulencije koje se dešavaju ne samo u Evropi nego u čitavom svetu. Tako da ja se nadam da ćemo što više da imamo takvih proizvodnih pogona i da će naša industrijska zona zaista u skorije vreme biti sve više pod krovom. Pojedini investitori koji već rade u našoj industrijskoj zoni zainteresovani su i da izgrade sobstvene proizvodne hale. I to ukazuje da imaju dugoročne planove kada je naš grad u pitanju. To je dobar pristup jer su to firme koje su ovde počele da rade, zaposlile određen broj ljudi i nameravaju da tu ostanu.